Pevačica Tanja Savić ne prestaje kako svojom pojavom, a tako i glasom i harizmom da podiže prašinu gde god da se pojavi. Nama je otkrila da li se boji godina koje dolaze i odrastanja njenih sinova. Pa znaš kako, to je velika odgovornost. Prvo, samo da budu živi, zdravi, da se čuvaju i da dožive neke stare godine, da će Bog i svi mi. Naravno da se, prvo se bojim kako će sve izaći i da će Bog da sve bude dobro u našim životima, u životima moje dece naravno, da dočekamo zajedno te neke stare godine. Ja više gledam neke stare godine, da doživim da imam unučiće i to. A ovo će mnogo brzo doći, 18. rođendan će ovako doći, da. Prisetila se i svog punoletstva, gde ga je proslavila i po čemu će ga pamtiti? Sećam se, ja sam radila tada u Bosni, sećam se sa svojim bendom, sam ga proslavila, sećam se da sam tad prvi put probala alkohol. Savićeva nam je priznala da loše podnosi alkohol i da ga izbegava. Nikako, stvarno, ono, nije za mene nikako. Bila je veoma iskrena, te je rekla da ne zna kako izdržava tempo rada u letnjoj sezoni i da je često na infuziji. E to nemoj da me pitaš, to pitaj mog menadžera, ne znam ja, sa infuzijama i sa svima, svim ostalim, pa da, sve to treba, prosto da se izdrži, takav je naš tempo života. Radimo noćne smene, ujutru smo isto aktivni zbog dece, tako da kogod ima deca, on zna kako je to, treba sve to izdržiti, šminka prekrije umor, tako da mi žene smo po tom pitanju malo ono, zaštićeni nego vi muškarci, to se ne vidi umor kod nas. Također otkrila je da je samo lepa sećanja vežu za period početaka i muzičkog takmičenja iz kog je izašla. Setim se tog lepog perioda, jedan od najlepših perioda u mom životu je taj bio kada smo svi počinjali, kada smo svi bili kao brena, kad smo harali Srbijom i Balkanom. Zaista je bilo jedno prelepo iskustvo i vrlo se rado sećam tih lepih momenata. Bilo je naravno i težih i bilo je lakih kada smo radili po dva nastupa na dan, jedan noć i jedan danju. I jedva smo izdržali sve to, ali prosto to su te mlade godine gde smo i mogli, naše telo je moglo da podnese sve te umore i evo gde smo sada, hvala Bogu da je tako, zahvaljujući toj publici koja nas je podržavala svih tih godina.